Milan Andonović, Perkins, kako ga znamo godinama, je, ja bih rekao, jedan od simbola ove priče danas, jer verujem ili želimo da jednog dana ova deca prođu karijeru kako si ti imao, ili makar samo budu dobri ljudi. Nešto, hvala na ovom lepom uvodu, tako i mene, uspomene vežu na, pre svega, Novu Halu i kad se setimo nekih 90-ih, 5. 6. 7. 8. kad se tražilo ovde ne karta više, nego ja se sećam pojedinih utakmica, hiljada ljudi. Malo mesta više. Mesta više, da, da. Tako je. Tad možda nije bilo ni karata, ne sećam se, ali mesta više. Znači, hiljada ljudi u sali, još 500 van sale i čekaju kad mogu da uđu. Znači, neka čudna emocija me danas preplavila, jako sam srećan zbog ove organizacije. Hvala svima koji su pomogli ovu manifestaciju. I kao što ste rekli, znači, nadam se da će nekim našim stopama da krenu ovi mladi naraštaji. Za sad treniraju, dobri su, vole košarku i pre svega ćemo se truditi da postanu dobri ljudi. Upravo to, više struko je značajno, da budu dobri ljudi, da budu zdravi, da se socijalizuju, da budu prijatelji. I sad od toga ko postane Perkins, to je već drugo. Dobro, ja sam tu najmanje bitan, ali... Simbolika. Dobro, da. Ali pre svega dobri ljudi, jedno lepo druženje, da se razviju u zdrave ličnosti, da lepo odrastaju, što kažu, i to je najbitnije. Sad, ja se nadam, iz ove naše škole košarke da će bar, ajde da budemo malo neskromni, bar 4-5 igrača ja vidim možda i do prvog tima. Ja sam uveren da si ti presrećan što radiš sa ovom decom. Tako je, ja pre svega volim košarku kao košarku. I onda se ja trudim da tu svoju ljubav prema košarci prenesem ove deci. I za sada se nadam i da im uspevam, pošto dolaze na treninge, redovni su i polako i napreduju. Em roditelj, em radi sa decom. Dupla, izuzetno teška uloga, ali dobro, da se ne žalimo. Neka je sa srećom. Hvala nešto.